jako brzo. Digitalna revolucija koja se dešava, to da je sve na internetu, da smo svi na internetu, je jako važna za HR, naročito ako govorimo o talentima, jer sve češće kada govorimo o ljudima, govorimo o talentima. Kadrovsko se dobrim delom, opet kažem, ne samo u Srbiji, svuda u svetu, bavi većinom zaposlenih, a HR počinje sve više da se bavi onim najboljim među tim ljudima, odnosno onim u koje vredi najviše ulagati da bi se zadržali u kompaniji. Tu HR mislim da ima jako veliku ulogu da obradom te gomile podataka, korišćenjem svih alata koje imamo, na nama digitalnih alata dostupnih, da može da donese pravu odluku i da ulaže u ljude i da savetuje na kraju krajeva CEO i management kompanije. Tako da mislim da je uloga HR-a danas nikada važnija za uopšte biznis u svetu.